Evo ovako, obe smo narandžaste, tako da promjena nije velika. Ne, ja i Andreja koje smo se zamenjile. Alter ego. Ćao svima, mnogo mi je drago da ste tu i ja imam jako puno da vam ispričam za jako kratko vremena, tako da odmah kreću. Zamislite jednu malu devojčicu, tihu, stidljivu, povučenu, koja ne voli mnogo da priča, ne voli da učestvuje na priredbama i mnogo više voli da bude u okviru knjiga u odnosu na ljude. I tako nekako postavi svoj život. Onda se desi da je mama sa 5 godina upiše na balet zato što je to preko puta kući i kažu da dete treba da ima neku aktivnost, a ovde ne mora da je vodi, samo je prati sa prozora. I ispostavi se da ja u tom baletu ispadam vrlo, da kažem, talentovana, uspešna i to rezultuje time da ja završavam na godišnjim koncertima kao jedan od solista. To je ona deca koja igraju ispred svih. Ovo je moj prvi javni nastup. Možete da pogodite koja sam ja od ove dve u crvenom, jel tako? Numera je trajala 3,5 minuta, ja sam sva 3,5 minuta pokušavala da podignem taj šešir, to se nije dogodilo, ja sam otrčala sa te bine kad se to završilo, oni su me naravno zvali na bis, ja se naravno nisam vratila, ali sam nastavila da do 8. godine da treniram balet i da se vrlo radujem tome, iako sam imala prvi kiks. E sad, šta se dogodi od ovoga? Do ovoga, da pre 4 godine na TEDx konferenciju u Beču izađem u Folks teatru na scenu pred 1000 ljudi da ispričam svoju priču, i da znam da je nekoga u publici malo pomerila. Kako prođe taj put? I kakve greške možete napraviti na njemu i da li su to zapravo greške onda? Kada sam završila srednju školu, pokušala sam da upišem psihologiju, nisam uspela, odustala sam od fakulteta, krenula da radim i kao što sam menjala frizure, tako sam menjala i firme. Otprilike koliko frizura, toliko firmi, ali nije mi imalo veze jedno s drugim. I iz tog perioda apsolutno ubeđena bila da sam ja rođena, da budem odličan radnik u tuđoj firmi. To mi je, što bi rekli mladi, to jest vi, to vam za mene bio vrh mojih kapaciteta, ali tu ima jedna dobra stvar ako neko od vas se bavi planinarenjem, vi kada dođete i vidite neki vrh koji želite da osvojite, vi mislite to. I onda se spremite, proračunate koliko imate hrane, vode, cipela, kojim ćete brzinom da se penjate, onda se popnete, super pogled, vetar, duva, onda pogledate preko ramena i provalite da iznad tog vaših vrha postoji još jedan vrh. Pa još jedan, pa još jedan i da uvek, na svu sreću, postoji neki novi vrh na koji možete se popnete. Tako i kod mene bilo. Moja promjena je došla pre 10 godina i moj vrh iznad vrha koji sam ja sebi sama postavila je bilo rođenje moje ćerkice i sa rođenjem Zare sam se rodila neka nova ja, da tako kažem, koja je shvatila da ima neke nove vrhove na koje želi da se popne. Šta sam napravila? Zajedno sa prijateljicom pokrenula sam firmu 2011. godine. Također smo prvu podršku dobili sasvim slučajno ili neslučajno od Erste banke i pokrenuli proizvodnju pelena od bambusa koje se peru, ekološke su, zdravije su za decu, inako potpuno ludilo cele priče, koje je meni donelo neverovatne iskustva. Šta mi je donelo? Donelo mi je priliku da napravim, da jedna mala radionica napravi neverovatan proizvod koji je dan danas jedini tekstilni proizvod u Srbiji koji nosi ekoznak. 2 puta smo ga sertifikovali tokom 6 godina. Da 2015. godine dobijem nagradu za inovativnost Udruženja poslovnih žena i da shvatim da zaista za mene život ima neki bolji plan nego što sam ga ja planirala na svu sreću. I da imam mogućnost da radim sa neverovatnim ljudima, da učestvujem na događajima, da učestvujem na sjajnim projektima, da nekim drugim ljudima pomažu da realizuju svoje ideje, da putujem na fenomenalna mesta i da imam priliku da doživim neke stvari koje nikada nisam ni maštala za sebe u najluđim snovima. I šta se onda dogodi? Dogodi se da jednoga dana ustanem i kažem nešto nije u redu. Nisam srećna više, nisam zadovoljna, umorna sam, ali nisam umorna ono kao da treba da se naspavam pa će me proći, nego prosto više me ne vozi. U tom momentu naša firma raste godišnje 20-30%, u pregovorima smo za moguću investiciju, izlazak na inostrano tržište, izvozimo za Bosnu, Makedoniju, Crnu Goru, prodajemo preko 70 prodavnica u Srbiji, sve izgleda savršeno, ali ja pomislim da postoji možda neki veći vrh za mene koji bih ja voljela da dotaknem. Pitanje je da li imam pravo na to? Da li imam pravo ako sam dobila mnogo više nego što sam zamislila za sebe da preko toga tražim nešto dodatno? Godinu dana mi je trebalo kao maloj, stidljivoj, vrlo introvertnoj osobi da pričam sama sa sobom i da ćutim sa svima ostalima o tome šta se dešava. U cilju izlaska iz moje firme i da li zaista to želim da uradim i kako želim da ostavim stvari u najboljem redu, sklapam ugovor sa marketinškom agencijom kako bi moj izlazak, da kažem, bio što bolji, jer oni preuzimaju deo posla kojim sam se ja najviše bavila.
I to se završava katastrofalno. Ta saradnja se završava posle 3 meseca, gde smo mi kao firma bili u dugu od 500.000 dinara, što su za nas bile velike pare, i gde ja shvatam da firma, ako ja izađem iz nje, više neće postojati. U tom momentu većina ljudi koji me zna u poslu, u telefonu svom ima upisano Sonja Daj Daj. To je bio moj identitet 6 godina. I ja se pitam ko sam ja ako izađem iz toga i da li imam opet pravo na to. I glava kaže jedno, glava kalkuliše jedno, srce kaže drugo. I jedan od prvih koraka na mom putu koji me srce vodilo je zapravo bio Superste program pre 4 godine kad sam pozvana da budem jedan od mentora, koji je meni otvorio jedno novo polje. Otvorio mi je polje da shvatim da mogu da pomognem drugim ljudima, da razviju svoje ideje, da time mogu mnogo veći uticaj da napravim nego sa jednim poslom koji sam do tada radila i da apsolutno treba da se borim za to. Šta se dešava? Firma se apsolutno zatvara. Ja ne gubim svoj identitet. 6 meseci kasnije, ja sam i dalje Sonja, samo više nisam Daj Daj, sad sam Sonja Dakić i to mi mnogo više prija. I shvatam da i greške koje sam napravila nisu bile greške. Bile su logični koraci kako su neke stvari mogle da se završe u datom trenutku. Shvatam da sam u tom momentu radila najbolje što sam mogla i da je to sasvim okej. I da imam pravo da napravim grešku i da imam još važnije pravo da promenim mišljenje. Da imam pravo za sebe uvek da biram ono što mislim da je meni važno. Tako i vi imate pravo da promenite grad u kome živite, svog partnera, projekat, posao, šta god želite, jer je to vaš život na kraju svega. I apsolutno imate pravo da napravite pauzu. Ako vas u jednom momentu prevladaju emocije, kao što su mene, onog momenta kad sam shvatila, meni je posao bio kao dete, da treba da izađem iz toga i da nešto drugo napravim, da prosto sebi date prostora da to prođe i da kada vas ljudi pitaju šta se dešava, šta se desilo sa firmom, šta se dešava sa tobom, da vi budete u stanju da im odgovorite ili da budete u stanju da sebi date prostora da kažeš vidjet ćemo se za 2-3 nedelje, treba mi mesec dana, ostavite me malo svi. Ono što obično pitam ljude sa kojima radim na Supersti i ostalo, to je gde vi sebe želite da uložite. Šta je to što želite da ostane iza vas upamćeno kao vaš trag koji ste ostavili u svom životu i u životima drugih ljudi oko sebe? Ono gde sam ja danas i gde sam mnogo srećnija, to je da svaki dan volim svoj život koji imam, da sam mnogo srećna što sam ga napravila za sebe tako kako jesam i da se mnogo radujem tim nekim novim vrhovima koje ću osvojiti i da mnogo volim ono što radim. Šta je poenta? Ja sam često za neke predivne stvari koje su mi se dešavale u životu mislila da je bilo pravo vreme i pravo mesto, ali nikada nisam dozvolila sebi da pomislim da sam možda baš ja bila prava osoba na pravom mestu u pravo vreme. Tako ste vi svi ovde danas na pravom mestu u pravo vreme i baš vi. Želim vam da budete hrabri, da donosite svoje odluke prvo srcem, a onda Excel tabelama, glavom i svim ostalim, i da vas ono vodi gde god krenete dalje u životu. Hvala vam.